Verbalni duel. Mili pobesneo na Ivoninu majku i brata. Jedva ga obuzdali. Mili je tokom nedeljnog ručka u Parovima ušao u raspravu sa majkom i bratom Ivone Paunović, kojoj je danas rođendan. Kako je on već duži vremenski period u lošim odnosima sa Ivonom, danas je kulminiralo sve za stolom, pa su svo troje ušli u verbalni duel sa Milijem. Ja ne znam šta se dešava ovde. Ova cela porodica je skočila na mene. Samo se svađaju, ja mislim da su oni trebali svi da uđu u reality. Ovde su bačene neke vlaške magije na mene. Recite mi, da li ste mi nešto ubajali? Ovo su takvi mrgudi kao i Ivona, rekao je Mili.